Dobro jutro, dragi prijatelji, dragi poštovaoci Red televizije, gledaoci emisije Ne gledam ti ja to. Malo izmenjen sastav ove nedelje i poslednje nedelje jula donosi nam i raznorazne novosti. Kada ste vi u pitanju, to vama može da znači da bude od presudnog značaja za vaš život, može da vam promeni život, samo zavisi od toga kako ćete, šta ćete reći, kako ćete se predstaviti i kakva ste zapravo ličnost. Šta se dešava? Napravili smo jedan lagani neoficijalni casting, lagane razgovore, intervjue sa nekim divnim ljudima. I eto, vi tu imate priliku da vidite, pa možda nekome sreća zakuca na vrata, pa on onda uđe kroz vrata ona koja vode u zadrugu, pa posle grebe na ona vrata koja vode i zadruge. Ili pak potpiše neki dobar ugovor i uzme mnogo para, cigara i sve ostalo što ide uz to. Sa mnom je jedna divna devojka, nije to možda sada tema svega toga, ali vidjet ćemo da li je raspoložena i da li bi videla sebe u Zadruzi 6, u ovom novom realitiju koji nas očekuje uskoro. Nju ste sigurno videli ovih dana na društvenim mrežama, bukvalno je svuda, svi je šeruju, svi je kače, svi su oduševljeni njenom pojavom i boga mi njenim razmišljenjem, njenim izgledom, kažu da liči na Miley Cyrus, neki kažu da liči na Jovanu Jeremić, to nam je ona rekla, a vi ćete sami proceniti. Sa nama je Sandra Lakićević, je li ti to ime i prezime? Da. Pitaću ti još dva puta. Nemoj, molim te da me pitaš dva puta, ubiću te ovde. Kako da objasnimo ljudima? Sandra, čekaj prvo. Znači, Sandra je devojka koja je bila zaprošena, je li tako, na televiziji? Da. Da. I šta se desilo? Što odbio onog čoveka divnog? Zato što sam ja glumica, druže. Zato što ja smatram da normalne osobe neće da se prijavljuju tamo. Daj, nemoj me zezati. Zapravo mentalno zaostao lik. Ma nemoj, molim te, tako je da pričaš. Nemoj tako da pričaš o svom potencijalnom mogućem partneru nekadašnjem. Jeste, jeste, druže. Koliko imaš godina ti? 20. Kad si se udala? Pre 5 godina. Čekaj, reci mi, sa 15 godina si se udala? Da. I što je taj brak? Jel si i dalje u braku? Ne. Što, jeste se razvili? Da. Zašto? Pa, jednostavno, tako je ispalo. Jel se ljubav zagasila ili... Da. Aha. Reci ti meni, Sandra, ti kažeš da si glumica i ti meni hoćeš da kažeš da je ono kad ste vas dvoje, ti i onaj divni momak nosili, onaj sto, to je bila gluma sve. Pa, s moje strane da, s njegove ne. Ja sam mislio da ona stvarno nosi onaj sto, kunem ti se. I vatromet je bio gluma. Pa vatromet nije, on je mentalno zaostao. Pa ko će normalan lik, ej, da pusti bre vatromet čoveče u sred dana? Ko je to budala bre čoveče? Pa to mentalno zaostalo bre. Čekaj, sad ćemo pustiti klip taj da vide ljudi kako je to izgledalo vatromet u sred bjela dana. Likad jača priča kulim ti se. Sandra, reci mi jednu stvar, molim se. Jel imaš sada dečka? Ne. Dobro, još jedna stvar koja je bitna, tebe su ljudi videli, našli su sada mnoge tvoje klipove. Jesi ti devojko iz Makedonije ili iz Rusije? Iz Rusije. Stvarno si iz Rusije? Da. Hoćeš lično? Hoću, ajde. Čekaj, pa... Ne moramo, a nije ti tu, dobro. Ima ličnu, punoletna je, majke mi. Sandra... Ima na mom Instagram profilu gde sam izbacila. Lična karta, tako? Da. Super, to ti je pametno što si uradila. I isto tako i diploma sa škole glume. Aha, dobro. A reci mi, znaš nešto na makedonskom? Ne. Ne znaš ništa? Ne. Znaš kako ratuju Makedonci? No. Skoplje, brate. Šalim se. E, znaš nešto na rusko? Naravno da da. Ajde. Kako cibja? A ja mi te fore, to i ja znam, druži mi, cibja zvut, to. Kako je vreme sivodnje? Znači, ruski ti je u stvari kao srpski, samo zimodnje, dodržnodnje. Razumiš? Ne, ne. Kameronnje, snimanodnje, jedan intervjonnje, vidite da sandranodnje. Razumiš, ali tako? Pa nije baš. Nije baš, ali okej. Sandra, reci meni da bi ti ušla u Zadrugu 6. Pa, iskreno, nikad se ne zna. Kako misliš, nikad se bukvalno ti treba da zna? Ko će znati ako nećeš ti? Pa, ja generalno ne mogu da znam, pošto ja ne odlučujem u tome, ali najverovatnije bi. Ti, znači, da li želiš da uđeš u Zadrugu? Pa, da. Da. Šta bismo mogli od tebe tamo da očekujemo, obzirom da, eto, sklona si i ti imaš te neke glumačke sposobnosti koje možda drugi zadrugari nemaju. Da li bi mogla glumiš 10 meseci i si zaljubljena u nekog? Pa, pazi, generalno, da sam zaljubljena, da, i onda da ga gazim sve do kraja, ono. Kako to misliš da ga gaziš? Pa, lepo, da nemam ništa sa njim, nego eto, da glumim kao zaljubljena sam i da se on posle zaljubi u mene još više i da ga ja gazim svo vreme, ono. Da ga gaziš, jeli? Da. Ono, kao da baš ga zgaziš ga kako... Da, da ga zgazim da poludi za mnom. A kako bi ti učinila da neko poludi za tobom? Pa... Mislim, jel bi mogli da očekujemo
kako da ti objasnim, i neke prisnije intimne odnose? Ne, to ne. Pa kako da poludi za tobom? Pa lepo, druže. Dobro, mislim, kažu... Ako uđem, vidjet ćeš. A ako uđe, vidjet ćeš. Svi nešto govore, ako uđem, vidjet ćeš, brate, ja ima to da iskidam i mnogo je takvih prošlo. Hoćeš da zamezimo, ali si gladna? Pa može, ajde. Pa može, ajde, da pojedemo. Da pojedemo malo. Imam neke mantije ovde. Sam kupio, čekaj kesu da pocepam. Ovo ti je jedan romantični intervju koji sam ja pripremio za tebe i za mene. Da ne bude posle, da je bez išta. Evo, uzmi i ti. Evo, Stepić, uzmi ti, uzmi jednu manticu, baš je lepa. Zamisli kao da je ruska. Hrsko, lepo, fino. Top. Cvetičanin, pekara. Pa ja sam nekad radila u pekari, što ćeš? Nemoj da pričaš. I to si stigla. I ja sam, boga mi. Kako bre, Sandra, ti si devojka, znači, koje si godište u stvari? 2001. 2001. To je 21 godina, udala si se s 15, koliko si bila u braku? Godinu dana. Godinu dana. Mhm. Imaš neki nadimak, lepoto? Psihoruskinja. A što te zovu psihoruskinja? Si psiholog? Bukvalno, za sve. Za sve, a? Da. Evo, kako bi ti pročitao? Si gledala Zadrugu 5? Pa generalno i ne, ali ono, nekada, na primjer, pošto pratim na Instagram profilu, pa onda nekad uđem u neki klip i tom. Ali inače, live kao live ne pratim. Da, znaš, recimo, ko je Janjoš? Naravno da znam. Kako bi ti njega kao psihoruskinja, pošto to je skraćenica za psiholog ruskinja, kako bi ti njega ovako pročitala? Kakve vam ti pličnosti? Pa, druže, on voli, znači, da kažemo, te neke top ribe, ali da su psiho, da ga bio, znači, on bukvalno voli da ga neko maltretira. Kao ti, na primjer, što si? Da. Da. Jel bi bila ti u vezi s Janjušem? Ne. A šta će mu drugi psihopate, pa ja bi ga ubila. Aha. Ja nisam Maja, bre, samo da ga grebem, pa ja bi ga razvalila od batina tamo. Jeste, jeste. Ne znam koliko možete da primetite, dosta je kurpulentna, Sandra. Koliko si visoka? 1,47 m. To je ta priča, znači za centimetar više od Maje Marinković. Kaže mi nešto, otrov se krije u malim bocama. Šta hoćeš, zato sam dobila ime psiho. Šta je najluđe što si uradila zbog ljubavi? Terala dečka da iseče vene zbog mene. Smeo na televiziju. Kako to misliš? Ti izludi. I on je isekao vene. Pa ne, bukvalno, ali ono, htio je. Pa kako si to uradila? Šta ti njemu uradiš, pa on poludi toliko? Druže, dovedem ga do ludila, jednostavno. Znači, ja sam ti neko koji će tebi da proverava telefon, sve živo, znači. Neće da ti dozvoli da izlaziš, neće da ti dozvoli da se družiš ni sa kim. Izludit ću te. A što mislim, taj momak pristane na to? Pa zašto me voli? Šta ti njemu daš? Što njega toliko opčini da on jednostavno, ono, evo ti telefon, toliko mi je dobro s tobom. Zato što sam psiho, zna da ću da ga udarim ako mi ne da. Da, da, dobro, dosta si ti dobro sada sebi načinila. Ovo će videti neki momci, možda potencijalni tvoji budući. Koji je tvoj tip muškarca? Samo da je miran, da mogu da ga maltretiram, eto, samo to. Da li si ti možda domino dama? Ne. Dobro. Reci mi, molim te, kada bi ušla u Zadrugu 6 i tamo je Maja Marinković, a ti kažeš ti psiho-ruskinja, da, jel bi imala možda neke incidentne situacije i konflikte sa devojkama? Ne, generalno ja se lepo slažem sa ženama. Da. Sandra, da li bi pokušala da nađeš pravo ljubav u Zadruzi? Ne, ja sam neko ko je navikao da gazi po muškarcima. Čekaj bre, polako. Šta bre, polako, šta ćeš bre? Stani bre s tim gaženjem bre, kraljice. Čekaj bre, mila bre, polako bre, brate, aman bre, čoče. Videli smo da si izgazila onog dečkića. Pa pazi, njega nisam morala gazim, on je izgazio sam sebe, jer u životu nije video devojku. Svojih 30 godina. Znači, ja sam prva koju u životu upoznao, opšte video. Razumiješ, ja nisam morala ništa niti da imam sa njim, niti bilo šta. Znači, on je sam dečko sebe zgazio, jer je psihopata. A si živjela u Rusiji? Kad si došla iz Rusije? Sa mojih 8 godina. Pa majka mi je Ruskinja inače, a otac Crnogorac. Tako da mi smo se pre nekih 13 godina preselili u Beograd. To je lepa priča. I kako, jel oni podržavaju to što ti gaziš u muškarci? Pa generalno da. Da? Da. Moj otac je mnogo ponosan na mene zbog toga. Zato što ja nisam neko ko se tek lako daje. Tako da eto, on me bukvalno uči tako da gazim. On mi je rekao, Sandra, gazi. Ja sam tatin sin. Znači,
tatina, sinčina. Reci nam, molim te, šta treba jedan momak da ima da bi tebe osvojio u smislu da ga ne gaziš, nego da ga voliš, ceniš i poštoješ? Pa ako će da mi pere noge. Bukvalno to. Da, da ti pere noge. Dobro. Začudila bi se koliko ljudi ima sa takvim fetišima koji bi ti možda eto, prali noge i koji bi uživali u tome. Sandra, ja ne znam šta da ti kažem. Ja bih rekao da si ti materijal za zadrugu. Jel materijal? Jeste, a? Tako je. Evo, klima glavom i brat Stepić. Ja bih rekao da si ti materijal za zadrugu. Dovoljno si, što se kaže, potkovana iskustvom životnim. S 15 godina si udala. Imaš decu možda? Imam. Stvarno imaš? Imam. Možeš ti pokažem sliku? Ne verujem ti, koliko imaš djeca? Jedno. Jedno, de, kako zove? Lena. Lena, devojčica, jao, koliko ima godina? 4. Nisu, Sandrice, šta da ti kažem, ovo će neki pametni ljudi videti, ovo je bio jedan neoficijalni casting, neformalan razgovor sa tobom, intervju, pred možda veliki intervju koji te očekuje, ako, eto, budeš imala sreće, a koliko, znaš, sreća prati hrabre, ja bih rekao i lude, a ti si dosta hrabra, pa će tebe sreća možda ispratiti. Drago mi je da sam te upoznao. Takođe. I to bi bilo to. Dragi prijatelji, kao što smo rekli, ne gledam ti ja to, dobija eto neku novu rubriku, neko novo izdanje ovih dve nedelje koliko ćemo raditi. Upoznat ćemo dosta ljudi, popričat ćemo sa dosta ljudi. Dosta ljudi želi da uđe u zadrugu, vide da je to jednostavno dobar prostor, dobro mesto za promociju sopstvenu, da se zaradi neka lova, ali neki imaju to ili nemaju to u sebi. Kad kažem to, mislim na taj X faktor. Pobednik mora da da mnogo, mora da prođe kroz mnogo, ljudi moraju da ga upoznaju, da se sažive s njim, a Sandra kaže da bi ih sve gazila. Da li će biti u Zadruzi 6, vidjet ćemo. Biće nam svakako drago što smo ovaj intervju sa njom prvi uradili. Sandrice, hvala ti. Ćao. Ćao, ostani tu za RTV.